Dame i gospodo, evo nas u još jednom izdanju emisije Ko o čemu na Ženskoj TV, a mi se u ovoj emisiji, kao što znate, bavimo svim onim važnim temama koje nas, mnogi od nas interesuju, a nemamo baš mnogo prilike da ih da o njima slušamo na našim televizijama. Pa eto, ta jedna od najvažnijih tema su deca, ako to mogu da nazovem temom, odnosno diskriminacija i nasilje koje se vrši između dece, prema deci, nad decom ili čak, što bi se reklo, sa dečje strane. Pa ono što je sada aktuelno, a vezano upravo za generaciju koja raste, to je pravilnik o postupanju u slučaju diskriminacije koji je stupio na snagu ove godine u našim školama i zbog toga je sa nama Gordana Cvetković, rukovodilac grupe u Ministarstvu prosvete koju je upravo ovo delokrug. Dobrodošli. Hvala. I sa nama je Vasilije Ljubinković iz organizacije Save the Children, koji takođe imaju vrlo interesantne programe. Dobar dan, Vasilije. Dobar dan. Save the Children ili Spasite decu, organizacija koja postoji, evo, 100 godina. Evo, 100 godina do godine. 100 godina i koja je priznata i od Ujedinjenih nacija i koja se zapravo svoju delatnost počela upravo zbog posljedica koja su deca pretrpela u Prvom svjetskom ratu. Dakle, iz raznih aspekata bavi se zaštitom dece i njihovim problemima od siromaštva do online nasilja, što je naročito interesantno i gde se, sigurna sam, Gordana sprovodi i taj deo diskriminacije, jer sada su svi na društvenim mrežama. Evo, najprej da kažemo, dosta se i pisalo o ovom novom programu. Neki su za, neki su protiv. Pa evo da nam kažete šta on jeste, odnosno ovaj njegov. Prvo je bio taj nekakav, da kažem, pilot deo, a evo sada je i pravilnik o sprovođenju. Da. Pa zakon o zabrani diskriminacije je već par godina na snazi u ovoj zemlji. Ali smo mi u obrazovanju smatrali da nije dovoljno da kažemo ustanovama postoji zakon o zabrani diskriminacije, pročitajte, naučite i primenjujte s obzirom na složenost obrazovanja, s obzirom da obuhvata uzrast od 6 meseci do kraja učenja, od doživotnog obrazovanja. Smatrali smo da je jako važno da probamo da sve ono što u obrazovanju može biti diskriminacija prvo opišemo. I to je taj prvi pravilnik koji je izašao 2016. godine, stupio na snagu, koji se zove pravilnik o prepoznavanju diskriminacije. I to je jedan pravilnik koji u stvari čak i više liči na edukativni materijal nego na jedan pravni akt. Pa evo da nam odmah kažete šta je sve ove diskriminacije. Mislim da mnogi od nas možda nisu ni svesni. Naročito ako ne pripadaju grupama koje su najčešće diskriminisane. Šta sve jeste diskriminacija? Dakle, svako činjenje ili nečinjenje zbog ličnih svojstava. Dakle, prema određenim grupama ljudi zbog ličnih svojstava koje oni imaju. Da. Ali smo mi pokušali u obrazovanju da skrenemo pažnju svima da to nauče da prepoznaju, da ne podstiču ili da ne čine ništa što će stepen diskriminacije povećati, ali kako da rade na preventivnim aktivnostima da do toga ne dođe ili kako da postupaju kada do toga dođe. To je suština svih ovih naših nastavlja. Znači, u suštini zadirkivanja, vređanja bilo koje vrste po bilo kom osnovu od onog najbanalnijeg, zato što neko nosi naočare, to je poznato u školama, da decu ismevaju zato što nose naočare. Ranije je to bilo zbog proteze. Sada su u trendu ove fiksne proteze, pa onda možda to više nije pre, ili zato što ima klempave uši, ali šta sve, recimo, evo kažite nam, od najbanalnijih do najozbiljnijih? Da, s tim što za onog koji je izložen tome, pa pogotovo izložen tome više puta, duži vremenski period sigurno nije banalno. Dakle, da, od tih oponašanja, ismevanja, imitiranja hoda, do nekih tih oblika, pa do najtežeg oblika diskriminacije, što je segregacija. To znači da se ne druži sa nekim? To znači da vi određene grupe dece izdvajate u posebna odeljenja, grupe, protivno zakonu. Pa dobro, ali toga nema u Srbiji, ja mislim, jel? Da se izdvajaju sad posebno, ne znam da li romska deca. Možda eventualno sada sa ovim emigrantima.
Ne, nekad. To je imigrantima. Sa njima nema, zato što smo bili u prilici da to dobro planiramo i da vodimo računa o tome i toga nema. Ali ne, ima li segregacije u Srbiji u školama? Ima škola u kojima je procenat učenika romske nacionalne manjine za nas zabrinjavajući. Zabrinjavajuće veliki ili zabrinjavajuće? Zabrinjavajuće veliki. Vi svi znate da je jedan od naših prioriteta u poslednjih 15 godina povećanje obuhvata učenika romske nacionalne manjine obrazovanjem i da smo vrlo uspešno radili na tom planu. E sad, pošto smo uspešno radili na tom planu, sad nam se polako dešava da škole koje su najbliže delovima grada, naselja u kojima žive pripadnici romske nacionalne manjine, imaju visok procenat učenika. Pa je li to dobro ili loše? Pa mi smo u pravilniku pokušali da kažemo da škola mora da odražava sastav sredine u kojoj postoji. Da. I mi sigurno u obrazovanju nemamo školu koja je za učenike određena da bude. Da, da, da. To bi već bio rasizam neka vrsta, jel? Naravno, roditelji mogu da biraju školu, ali postoji pre toga i teritorijalna pripadnost. Ali naravno, ovim pravilnikom smo prvo pokušali da definišemo šta je to i da onda kažemo, dobro, moramo da prepoznamo da li se to dešava i da onda napravimo plan kako ćemo u jednom dužem vremenskom periodu svi zajedno, pre svega lokalna zajednica, raditi na tome da smanjimo procenat učenika romske nacionalne manjine. Dobro, pričat ćemo o tome kako se zapravo sprovode sve te predviđene mere. A Vasilije, kako organizacija, Save the Children, prepoznaje diskriminaciju? Sigurna sam da je to takođe jedna od sfera kojima ste se za ovih 100 godina bavili. Tako je. Hteo bih samo da se nadovežem na gospođe Gordane komentar vezan za škole gde imate veliki procenat romskog stanovništva, odnosno deci. Ono što se dešava, a to se dešava i sa vrtićima koji su na tim rubnim periferijama grada i, na primjer, izvojići u Zemun polju, gde imate situaciju da roditelji neće da upisuju decu u vrtiće, u škole, zato što znaju da će tu biti veliki broj romskih dece. Znači, ta diskriminacija ide veoma duboko u našem društvu i prosto to je nekako ukorenjeno. Da, evo da definišemo, mislim da mnogima je možda i jasno, ali zbog čega? Šta je suština te diskriminacije? Zbog čega roditelji ne vole da im deca budu? Da li oni nisu vakcinisani? To može, evo ja mogu sada da napravim paralelu sa primjerima dece iz migrantske populacije s kojima mi takođe dosta radimo, širom Srbije, pa tako i u Beogradu. Dakle, i ta deca su sada integrisana odlukom Ministarstva prosvete da idu u osnovnu školu. I to ide, mislim, dosta dobro na terenu. Dakle, ne postoji diskriminacija među tom lokalnom decom i zajednice prema deci migranata, ali roditelji su u nekim situacijama se javno bunili protiv toga da se deca uključe u njihove škole. Čega su se plašili, šta su rekli? Zaraznih bolesti, kriminala, čega? Vi znate, na terenu ste, Gordana. Pa, kao što kaže Vasili, nije bilo toga niti mnogo, niti zabrinjavajući. Tu smo, naravno, odmah razgovarali sa roditeljima i to je vrlo brzo posle jednog razgovora. Pa da, plašili su se pre svega da deca zbog statusa, dugog putovanja, nisu možda zdrava. Pre svega su se toga plašili. Tu su odmah dobili informaciju da su sva deca pokrivena zdravstvenom zaštitom, pa onda je tu bilo još razloga, ali... Da, pa dobro, naravno, uvek postoje predrasude, razume se, uvek postoje nacionalne i rasne predrasude. Jednostavno, mislim da će dosta vode proteći svim rekama ovog sveta dok to ne bude se iskorenilo, ali evo, dokle se recimo stiglo, vi se bavite upravo i diskriminacijom romske nacionalne manjine, odnosno njenih pripadnika, pa u kojoj meri su... Mislim, to su sada potpuno drugačiji i porodice, i stil života, i deca, nego što su recimo bile kad sam ja išla u školu pre 40 godina. Šta se sve promenilo, da kažem, na bolje, u čemu je naravno i država učestvovala, kod pripadnika recimo romske nacionalne manjine? Pa prvo smo
jako zadovoljni, povećali smo obuhvat obrazovanjem i nekako sada svi zajedno radimo na tome da svest o važnosti obrazovanja nije više tema. Ono što je za nas bilo jako važno... Drugim rečima, sve više romske dece ide u škole, dok ranije je bilo da ih nisu ni upisivali. Pa da, prosto roditelj mora imati stav o tome da je obrazovanje važno. Drugo, jako je doprina obavezan pripremni predškolski program povećanju obuhvata, jer taj period pre škole, zbog učenja jezika, zbog grafomotoričke pripreme, zbog susreta sa drugom decom, slikovnicama je jako važan. Dalje postoje mnoge afirmativne mere koje su uticale da se poveća broj učenika romske nacionalne manjine koji sa uspehom završavaju osnovnu školu, upisuju srednju školu, upisuju fakultete. I to je ono u čemu moramo da pravimo razliku i gde imamo svake godine situaciju da objašnjavamo široj javnosti. Da. A to je razlika između afirmativnih mera, koje su pozitivna diskriminacija i diskriminacije. Da, da, da. Da, znači postoji i pozitivna diskriminacija. Naravno, kada država sprovodi mere i aktivnosti koje imaju cilj da određenu grupu, osjetljivu grupu dovedu do pune ravnopravnosti. Onda to nije diskriminacija. Vasilije, počeli smo priču o tome kako Save the Children organizacija prepoznaje i definiše oblike diskriminacije, sad konkretno ovde, kod nas. Save the Children je u prethodnom periodu, tačnije 2016. pa sve do kraja 2017. sprovodio projekat koji se bavio temom prevencije i borbe protiv online nasilja nad decom. I u okviru tog projekta, tokom tog perioda, mi smo pilotirali određene stvari i sada mogu vrlo zadovoljno da kažem da smo dobili nastavak te projektne intervencije koja će trajati sve do polovine 2021. godine. Dakle, fokus će biti i dalje na nasilju prema deci preko interneta i svim njegovim oblicima. Takođe, prevencija i uključit ćemo roditelje, nastavnike, dakle, sve i profesionalce koji se bave ovom temom. Mi smo tu imali različite istraživanje i došli smo do interesantnih podataka. Jedan je, na primjer, da je tokom 2017. godine 130 miliona dece bilo na različite načine zlostavljano, diskriminisano, povređeno od raznih strana. Ali najčešće, preko interneta. Preko interneta. Najčešći oblik nasilja nad decom je bio vršnjačko nasilje. Dakle, od svojih, ja ne mogu da kažem školskih drugova, jer im to nisu zapravo drugovi, ali od dece koje idu sa njima... Od vršnjačke grupe, da kažemo. Od svojih vršnjaka. Dakle, to je nešto što je posebno nama bilo u fokusu i na čemu smo posebno radili. Zato mislim da je ovaj pravilnik zaista jako dobra stvar. I hajde da nam kažete šta sve jeste, jer možda ni roditelji, a ni deca nisu svesni da nekim svojim porukama u stvari vrše nasilje nad nekim drugim. Naravno, jer deca sve što... Neki put je to suptilno, ne deluje kao zlostavljanje. Da, nemoj s njim, ne znam, on je ovakav, on je ove boje kože, on je siromašan, on je prljav i sad zavisi koliko ko ekstremno hoće da ide u te stvari. Ali deca to čuju, pokupe i onda to među sobom razgovara i onda se prosto, što reče Gordana, pravi segregacija. Dakle, s njim niko neće da sedi u klupi. Mislim da je to jedna od stavki u pravilniku. Da, to je strašno. S njim niko neće da razgovara, da se igra na odmoru. Prosto on je potpuno odbačen iz te grupe, pa posle i šire. Da, ali dobro, evo da se fokusiramo na ove, recimo, vidove, da kažem, diskriminacije i nasilja među vršnjacima koje se dešava preko interneta. Znači, kroz Viber grupe, kroz Instagrame, Facebooke. Dakle, sada postoji jedan potpuno novi svet preko koga možete da vršite diskriminaciju i to sa mnogo većim efektima nego što je bilo pre 20-30 godina, pre pojave svih ovih novih tehnologija. Dakle, nekad je neko mogao da se potuče, ovaj jedan dobije batine i to vidi 10 ljudi i to je gotovo. A danas vi snimite čoveka, odnosno dete, kako ga trojica maltretiraju i onda, em što je doživeo tu traumu na licu mesta, em što posle to neko okači na neku društvenu mrežu na YouTube i onda to možda vidi bezgraničan broj ljudi. I onda se ponovo dešava ta traumatizacija, dvostruka, tako da kažem, i to zaista ostaje zauvek. Jer ono što se jednom okači na internetu, tamo ostaje stalno. Jeste. I sad dobro, vi sigurno radite i sa decom i sa roditeljima kao i vi. Ako se tako nešto desi, to je neka vrsta javnog sramoćenja, je li tako? Jeste. To je, pretpostavljam, sada kažnjivo po ovom novom pravilniku, je li tako?
ili na koji način se uopšte prema tome odnositi. Jer kako pomoći i tom detetu koje se osjeća posramljeno, neretko su se dešavala samoubistva, ima dramatičnih slučajeva ili jednostavno to ostavlja vrlo teške posledice na tu decu. Znate, vrlo često ima polemika da li je škola odgovorna za neko nasilje koje se desi na ulici posle škole ili tokom vikenda. A tu je i ovaj oblik nasilja koji je jako važan, odnosno novi. Ministarstvo se takođe već dugo bavi time. I ono što je važno da kažemo, to je da su nam deca sve ranije na internetu. Skoro rađeno jedno istraživanje koliko deca predškolskog uzrasta provode vreme uz savremene aparate, pametne telefone, tablete, kompjutere. Ili to sve više počinje da preuzima primat koji ima igra u detinjstvu. Igra i televizija. Više nije kod njih televizija sredstvo informisanja, nego upravo internet, mobilni telefoni. Tu smo već i krenuli u stvari da radimo sa roditeljima i da razgovaramo o tome šta je to dobro, a šta ne, jer su na tom uzrastu roditelji. Jeli, kao što smo pre 20 godina učili roditelji kako deca treba da provode vreme pred TV-om, jer tu takođe bez roditelja deca predškolskog i ranoškolskog uzrasta ne treba da gledaju različite sadržaje. Tako je, a onda posle je nastala nova tendencija, pošto su roditelji postajali sve zauzeti, a deca sve više sama, onda je bilo ono parental control, kao da možeš da odrediš na televiziji i na internetu šta dete gde može da pristupi, a gde ne može. Sad to opet zahteva sofisticirane roditelje koji to umeju. To u stvari bi trebalo da bude nekako zajedničko vreme. Čak i ono što je primereno, u stvari zahteva da vi sa detetom o tome razgovarate. Ja se sećam koliko sam samo... U zajedničkom vremenu, da. Koliko sam samo tumačila kad je moje dete bilo malo. Čak i te dečije filmove i bajke i Disneyjeve i crtaće, a naročito one strašne crtaće gde neko nekome otkida ruke i noge, gde malo dete ne može da shvati da tako nešto ne bi smelo da proba u stvarnom životu. Ono misli, ok, kad nekome odsečeš ruku, ruka opet izraste. Znači, to uopšte nisu naivne stvari. A postojali su kanali za decu sa crtaćima koji su toliko militantni, prepuni nasilja, da je to bilo zastrašujuće. Ovde sad, kada govorimo o internetu, je, ja mislim, paradoksalna situacija da deca znaju više od roditelja. I za razliku od televizije, gdje smo mi nekako rođeni pa odrasli sa televizorom uz nas, kod kompjutera je drugačija stvar. Oni su rođeni kao generacija koja je potpuno bliska i saživala se sa tim svim tehnologijama. I vi mislite, moje dete je dobro, ono ga sedi u kući, u svojoj sobi, nešto na kompjuteru radi. A ko zna šta on radi? Znači, ono možda sklapa poznanstvo preko Facebooka sa nekim pedofilom od 50 godina koji je uzeo sliku, stavio sliku i napravio profil kao njena ili njegova školska drugarica. Da. I to su strašne stvari. Znači, vi imate... A roditelji uopšte nemaju pojma... To je ono čime se vi upravo bavite, znači tom zaštitom od online nasilja. Pa evo da nam kažete šta sve to jeste i kako upućujete roditelje i decu, kako da prepoznaju kada je neko lažni prijatelj i uopšte šta su znaci? Ima tu dosta stvari na koje treba obratiti pažnju. Dakle, ono što je primarna stvar, a to je da između dece i roditelja mora da postoji bazično poverenje. Dakle, oni moraju da budu, ukoliko se bilo kakav incident desi, što u virtualnom svetu, što u realnom svetu, da razgovaraju prvo o tome sa roditeljima. Mi smo radili istraživanja koje su pokazala da je roditelj na trećem ili na četvrtom mestu po redosledu kome bi se dete obratilo. Kome se prvo? Tu je školski drug ili drugarica su tu prvi. Pa onda neki poznanici oko roditelja, oko kuće, znači neki tu bliski ljudi. Nastavnici i roditelji su dakle treće i četvrto mesto, ali na dalekom trećem i četvrtom mestu. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar je da roditelji prosto treba da kontrolišu šta dete gleda na internetu. Imate onu istoriju sajtova iz brauzera i tako dalje. To mora da se gleda i da onda vidi na koje sajtove se odlazi, pa da opet, kao što ste vi rekli, stavljaju neku vrstu kontrole na koje sajtove može se ide. Druga stvar, Facebook. Vi imate granicu 13 godina, znači od 13 godina nadalje deca bi trebalo da mogu da imaju Facebook nalog. Svi imaju ranije. A naročito Instagram. Pogotovo Instagram, Snapchat i šta već imate. E sad, ja sam se uvatio Facebooka zato što tu deca imaju po 500.000 prijatelja. Vi se zapitajte da li vi imate 1.000 prijatelja.
ko su ti ljudi. Da. Dakle, oni klikću potpuno bez ikakvog kritičkog razmišljanja. Aha, ova je tu, ima slika, liči mi na devojčicu, ide tu negdje u školu. Dakle, to je mesto na kome predatori žive u online svetu. Čak je među decom i prestižno ko ima više prijatelja. Apsolutno. Naravno, ne samo među decom, i među odraslima mnogima. I mi smo u našoj kampanji u saradnji sa Ministarstvom telekomunikacija radili dosta na razgovoru i na prevenciji. Zapravo, to je jedan od vrlo važnih koraka sa decom. Pa ih pitamo, znate vi ko su vam ti prijatelji? Oni kažu, ne znam. Pa što ste kliknuli? Pa ne znam, kliknuo je Pera, a on ga poznaje. Ne poznaje ga ni Pera. Da. I to tako ide. Znači, pa onda dalje, deca kače svoje podatke na internet, svoje slike. Što reče jedan kolega iz Ministarstva unutrašnjih poslova koji je radio s nama, kaže, moj sin je postavio tačno kada sam ja otišao na odmor i to su videli svi njegovi prijatelji koji su na njegovom profilu. Znači, možda vidi lopov. Da ode kuća otvorena, slobodna, ja sam dve nedelje u Grčkoj, izvolite. Da, jeste. To je izuzetno opasno. Drugo, kači slike iz kuće koja je možda lepo opremljena, pa je to opet mamac za neke ljude koji prate. Kako vi ovome u Ministarstvu prosvete i nauke? Da se vratim na ono što smo malo prepočeli, nekako nisam završila misao. Dakle, mi smo ovim pravilnicima rekli dobro, to što se nešto desi van škole, nije znak da škola pokreće one postupke, ali jeste znak da škola mora time da se bavi. Nema veze gde se desilo, akteri su učenici, nastavnici, roditelji. Dakle, škola mora time da se bavi. I ono što je u stvari akcenat i kroz oba ova pravilnika, to je preventivno delovanje. A šta se sve čini? Da li će to biti? To mogu biti vrlo različite aktivnosti, ali je važno da uključite učenički parlament, da uključite odeljenjske starešine, roditelje, nastavnike, širu zajednicu, sve u zajednici koje možete. Zato smo mi, recimo, drugi dan predstavljanja pravilnika pozvali civilni sektor, jer njih smatramo... Šta to znači civilni sektor? To znači da smo pozvali različite nevladine organizacije u medija centar i govorili s njima o pravilniku i govorili da smatramo da je važno da se svi oni na lokalu uključe. To je u stvari ona drevna izreka koja možda potiče iz Stare Grčke ili tako nešto, da je potrebno celo selo da se odgaje jedno dete. Tako je. I možda smo to mi u današnjem savremenom načinu života i u brzini i u otuđenju nekako zaboravili. Pa nam se čini, pa šta me briga? Zato ljudi ne prijavljuju tuđe nasilje ako neko vrišti kod komšije. Pa šta me briga, kao neću da se mešam njegova stvar. Ali je to velika istina. Izvinite, možda sam vas opet prekinula. Ne, u redu je. Kažem vam, moramo se svi time baviti. To ne može da reši obrazovanje samo, nastavnik. I roditeljima treba podrška, jako velika podrška, i oni su vrlo često u situaciji da ne znaju i na kraju krajeva i manje znaju od dece. Vasilije, da se vratimo još malo tim uputstvima kako da se zaštitimo od online nasilja. U stvari, poenta je u tome da deca treba da imaju poverenje u roditelje. A oni se verovatno ne obraćaju roditeljima zato što prvo što svaki roditelj, najveći broj roditelja, to će krene da osuđuje i da optužuje dete. Jeste, roditelj će što iz brige, što iz straha ili ljutnje, da galami, da viče, da grdi dete, da ga možda čak i kazni. Da se ljuti, da kažnjava. A onda postiže potpuno kontraefekat. Dakle, deca kada se obrate roditelju, pa isto tako i nastavniku, oni zapravo traže pomoć. Kad su se već osmelili da urade taj korak, znači da imaju neki ozbiljan problem koji ne treba nipošto ignorisati. Što se tiče prevencije stvari, da bi se sprečilo potencijalni, mi kažemo, napad, ali neprijatnost ili slučaj nekog ozbiljnijeg zlostavljanja na internetu, treba prosto voditi računa šta se na internetu kači. Dakle, ako ne biste dali nekom strancu na ulici vašu sliku i datum rođenja i adresu, onda to nemojte... I broj telefona. Nemojte to kačiti ni na internetu. Znači, ponavljam, ono što jednom stavite na internet, to tu ostaje. Dakle, ja mogu da nešto postavim pa da obrišem posle 5 minuta, ali ne znam koliko ljudi je to downloadovalo, kopiralo, snimilo na neki način i zadržalo, i onda on možda umnožava. Dakle, tako imate slike koje su iz neke zabave ili nekog izazova ili neke igre osvanule na nekom profilu, a onda posle nekoliko meseci, godina te slike se pojave dalje i onda osoba koja ih okače da doživi neprijatnost.
šta su mere kako da osoba koja je doživjela neprijatnost, diskriminaciju ili online nasilje ili online diskriminaciju, šta vi savjetujete kako da se iz toga iščupa? Mislim, kako sad, ok, kad je šteta već načinjena, mislim, tim osobama je najteže? Da. Ono što je jako važno kada govorimo o nasilju i diskriminaciji, to je da moramo da obratimo pažnju na sve učesnike. I na ono koje je žrtva, i na ono koje je činio, pa i na one posmatrače. Sećate se bilo ovih situacija kada se pojavi neki snimak nasilja, pa se mi vrlo često iznenadimo koliko u stvari dece posmatra, navija i ne čini ništa. I ta grupa čak i najviše zabrinjava. Naravno, škola ima i dosta stručnjaka, pedagoge, psihologe, tim koji se time bavi i uvek je u stvari dobar način da uključite dete u neke aktivnosti, da ono postane uspešno, da promoviše svoje vrednosti na taj način da bude... Da, to dete koje je žrtva u stvari. Da bude dobar, ali svakako treba posvetiti pažnju u saradnji s roditeljima. Vi ste u okviru Ministarstva nauke i prosvete u stvari propisali pravilnik o postupanju, je li tako u slučaju? I šta sad ovaj... Kako se sve kažnjavaju, da kažem, izgrednici, oni koji diskriminišu? Nismo mi uvodili nikakve nove kazne koje već ne postoje. Prvo su one definisane. Da ih definišemo, jer najveći broj nas ih i ne zna. One su već i definisane i našim zakonom o osnovama sistema i definisane su i zakonom o zabrani diskriminacije. Dakle, kada su učenici u pitanju, onda idete onim postepenim redom. Dakle, da li je to pojačan vaspitni rad, disciplinski postupci, ukori i tako dalje, kao i za sve drugo. Kada su u pitanju nastavnici, ovo je zabrana. Dakle, kao što imamo zabranu nasilja nad detetom i ovo je zabrana i onda se isto vrlo jasno zna ako se utvrdi. Da nastavnik diskriminiše dete. Da, ako se utvrdi, onda je to situacija zabrane, teža povreda i dalje ide sve aktivnosti. Kada se utvrdi? Da, a kako recimo to, izvinite, nastavnik recimo može da diskriminiše dete? Kako to prepoznati da neko diskriminiše? Jer danas su prilično, ovi mladi nastavnici nisu kao oni u naše vreme da ti kaže magarčino ili barabo ili da te čupa za kosu. Šta danas? A da onda kažu da su vam tepali. Da. To smo sve jako lepo probali da objasnimo. Pa i ovom drugom pravilniku ima mnogo primera za one koji čitaju. Oni uopšte ne liče na pravilniku. On ni nema članove kao neki pravni akt. I pazite, to je od onog momenta kad recimo vi dođete da upišete dete u školu i onda vam kažu, a što upisujete u našu školu? Pa mi ne primamo takvu decu. Jel? Ima i to. I tu roditelj, kad je pripadnik osetljive grupe, dakle, posle toga može i da se desi, da se dete upiše, on je već u strahu. A kada govorimo o onome što se dešava u odeljenju, to je recimo situacija da vi od nekog učenika očekujete manje, zato što je pripadnik određene grupe, da redukujete sadržaje, da redukujete očekivanja, dakle, to su sve... Da, ili da ga u startu nižom ocenom rangirate, jel? Da, to su... Jer nekako postoji uvreženo mišljenje da neke osetljive grupe ne vole da uče ili da ne mogu da uče i da ne treba ni da budu... To su već predrasude, tako je. To je jedna sveobuhvatna tema kojom treba se baviti cijelo društvo i nekako nama je i u ovom projektnom ciklusu glavni cilj, pored naravno dece koji su tu žrtve, su nam roditelji. Od roditelja to sve mora da krene. Roditelji moraju da s decom razgovaraju o opasnostima na internetu kao što su razgovarali i o drugim stvarima. Gledaj kad prelaziš peški prelaz, levo desno, da te ne zgazi auto. Tako isto i ovde. Vodi računa da ti se ne bi možda moglo desiti ovo, ovo i ovo. I zato mi imamo tri nivoa delovanja prema društvu. Rad sa samom decom, znači kroz projekat, kroz podizanje svesti, kroz različite vidove kampanja sa ljudima koje deca slušaju. To su youtuberi i razni influenceri koji imaju po, ne znam, nekoliko stotina hiljada pregleda na svojim kanalima. Dakle, preko angažovanjem njih koji će opet te naše poruke
deliti prema deci. Tako, imam utisak da su oni sada najuticajniji. Jesu, ne biste verovali, mi smo prošle godine imali, učestvovali smo u Balkan Tube Festu, to je skup svih tih youtubera na jednom mestu i to je bilo, u Sava centru bilo je 5000 dece koji su potpuno oduševljeno gledali u njih kao nekada rock'n'roll zvezde. Današnjeg vremena su ovi youtuberi. Dakle, angažujete njih i onda sa tog njihovog nivoa se obraćate deci. I to dosta dobro prolazi. Zatim, opet razgovor i obuka roditelja, a i nastavnika o opasnostima koje vrebaju decu na internetu. Dakle, to je nešto o čemu smo već govorili i o čemu ćemo u ovom projektu još više staviti fokusa. I naravno, kao posljednji institucionalni nivo, kroz rad sa profesionalcima, a to je u našem slučaju sudije, tužioci i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, dakle, da oni steknu dodatna znanja kada se suočavaju sa situacijama gde je nasilje načinjeno preko interneta nad decom, kako da postupaju. Da. Evo, društvena zajednica se sve više time bavi, na kraju krajeva i kroz, pre svega, Ministarstvo prosvete i nauke. Ali da li smo, mi možda pripadnici starije generacije, među kojima su i sudije i tužioci i tako dalje, da li mi možemo da uhvatimo korak, da li smo mi svesni uopšte celog tog online sveta, svog tog te takozvane virtualne komunikacije, koja uopšte nije virtualna, ona je za naše potomke skroz realna. Možemo li da držimo korak i da li imamo tu vrstu, da kažem, tabua i predrasude da uopšte nećemo da uđemo u taj svet? Pa mislim da smo mi u ministarstvu davno shvatili da je u stvari najbolje koristiti savremene kanale komunikacije sa decom. Vi, ako hoćete nešto da poručite deci, vi ne možete da to objavite u nekom časopisu ili na način na koji oni to ne gledaju. Ali mislim da je u tom, tako smo recimo radili kada je u pitanju inkluzivno obrazovanje. Pravili smo vršnjačke mreže. Tako je recimo i kada se govori o prevenciji nasilja. Vi pravite vršnjačke mreže u školi zbog podrške. Jeste. Imamo moje dete član neke vršnjačke grupe. Tako, da. Kako se zove u stvari to vršnjački tim. Da. U Drinki Pavlović oni imaju izuzetno razvijen taj, da kažem, program i škole protiv nasilja, UNICEF-ove i ovo. Dakle, šta su to sve ti timovi? Šta da deca uče, da kažemo? Šta je njihov zadatak? Evo daću vam jedan primer. Kada smo pre par godina ministarstvo u saradnji sa UNICEF-om raspisalo jedan javni poziv i pozvalo učenike od 7. i 8. razreda pa do kraja srednje škole koji žele da uđu u vršnjačku mrežu podrške inkluzivnom obrazovanju, javilo nam se skoro 200 mladih ljudi. Šta je to, samo da kažemo za sve koji ne znaju, inkluzivno obrazovanje? Da, inkluzivno obrazovanje je kvalitetno obrazovanje za svako dete. Znači, kada govorimo o inkluzivnom obrazovanju, govorimo o uključivanju svakog deteta u obrazovni proces. Bilo ono, znači, na neki način hendikepirano? Pa govorimo, da. Sa posebnim potrebama ili? Tri velike grupe. Dakle, prva i najveća su socioekonomski ugrožene grupe, siromašni, gde je opet najveća grupa su učenici romske nacionalne manjine. Govorimo o deci i učenicima sa smetnjama u razvoju i invaliditetom i deci i učenicima sa problemima u ponašanju. To su tri velike grupe. Izvinite, prekinula sam vas. Još jedno, nešto čega se ja sećam iz osnovne škole, to je da su postojala specijalna odeljenja. Tu su išla deca koja su imala razne smetnje, od mentalnih do nekih fizičkih nedostataka. Da li danas ta deca idu u specijalne škole ili... Danas, od 2009. je promovisano da svako dete ima pravo da se upiše u najbližu tipičnu školu. Mi još uvek imamo škole za decu sa smetnjama u razvoju, ali se u poslednjih 9 godina dešava da veliki broj dece koji bi ranije bio u tim školama, sada u tipičnim, a da nam u ove škole ulaze ili upisuju se deca sa višestrukim smetnjama koje su do tada proglašavana za needukabilnu i uopšte nisu bila uključena u obrazovanje. Tako da se pomera se veliki broj i učenika romske nacionalne manjine bio u tim školama upravo zbog neadekvatnog testiranja. Vi testirate učenika koji ne zna jezik
na jeziku koji ne poznaje, naravno da on pokaže slabije rezultate. Tako da dosta toga se od 2009. više testiranje nije ni uslov da upišete školu. Ali dakle, tada smo, izvinite Vasilije, u stvari preko dece, jako se puno dece javilo koje su želeli da se time bave. I onda u stvari oni u svojim školama i u svojim zajednicama promovišu vrednosti inkluzivnog obrazovanja, a to su vrednosti i nediskriminacije, i tolerancije, i multikulturalnosti i svega. I to je uvek mnogo, mnogo brži, efikasniji put da ostvarite ciljeve. Da. Vasilije? Da, apsolutno se slažem sa Gordanom. Mislim da najbolji primjeri dolaze od članova te, uslovno rečeno, diskriminizirane zajednice koji dođu i kažu pa nije sve tako kao što svi misle. Mm-hmm. Ali ja bih se vratio na ovo vaše prethodno pitanje vezano za taj virtualni svet i zapravo koliko ljudi, što kažu iz starije generacije, iz naše generacije, znaju ili ne znaju šta je to sve zapravo. Dakle, ljudi i roditelji čija su deca bila predmet raznoraznih napada i zlostavljanja na preko interneta, su mislili, ma to se dešava nekom drugom. Da. To je ono što se dešava na televiziji, to kod nas nema. Onda uhvate pedofila iz njihovog komšiluka. Ali nije samo pedofil problem, to jeste strašno. Ali šta je još? Ok, izvini, nastavi pa ćemo pričati. Da zaokružimo, prosto, nije to samo da su roditelji neobavešteni. Neobavešteni su ljudi koji rade u celom društvu, a oni koji su, recimo, odgovorni od malo od drugih, to su sudije i tužioci. Sad tužioc dođe i izloži slučaj protiv nekoga koje je, recimo, prodavao ili distribuirao dečiju pornografiju. I sudija kaže, aha, dobro, bla, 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 6 meseci uslovne kazne. A njemu su pronašli 5 terabajta materijala. Sad, kad sudija ne zna koliko je 5 terabajta, onda njemu to sve, to 5 terabajta je bez veze, ništa. Da. A zapravo to je, ne znam koliko, kad bi poređao diskove, koliko bi to bilo 1000 diskova sa tim slikama. Dakle, to je nešto... A sad, gde oni to nabavljaju, tu dečju pornografiju? To je isto važno. Kod sama neka deca sigurno nasednu pa kaže, ajde sad se ti meni slikaj, pa ću ja to da... To je isto izuzetno važno da se upute i deca i roditelji šta sve ne treba raditi ispred kamere vašeg telefona. Jeste. To su lažni profili o kojima sam ja već danas govorio. Dakle, kao... Šta je sve dečja pornografija, između ostalog? Pa, to je zapravo zloupotrebljavanje dece u pornografske svrhe. To je svako nedozvoljeno deljenje, slikanje, prikazivanje slike na kojima su maloletna deca. Dakle, to je nešto što se dešava često, i to ste lepo rekli, da oni misle da šalju sliku dečku ili devojci, a da je zapravo tu neki potpuno lanac čitav ljudi koji su uključeni u tu rabotu i onda oni to posle distribuiraju i onda ucenjuju žrtvu. Da. I kažu, ukoliko ne želiš da ja tvoju golu sliku jednu pošaljem celom tvom razredu ili tvojim roditeljima, ti ćeš da mi nastaviš i slikat ćeš se dalje. I dalje da. I dalje. I to je taj lanac koji se jako teško prekida. Da. A naivno počinje. To je pretnja s javnim sramoćenjem. Da. Hteli ste još nešto, Gordana? Pa, vi znate da obrazovne ustanove već dugo imaju obavezu da za sve što će da urade i da, recimo, ako žele da stave fotografiju u odeljenja na sajt škola, one za to moraju da imaju saglasnost roditelja. Dakle, mi smo to u komunikaciji sa odraslima nekog ko rešili. Ali sjetite se koliko je trebalo vremena da medije nauče ako prikazuju dete da zaklone da stave traku preko očiju. Dakle, mnogo nam je vremena i još uvek ne možemo da kažemo da smo svi naučili tu lekciju i da vodimo računa kako govorimo, kako prikazujemo maloletne, mlade osobe i koliko dešavalo se ranije da imamo problem u nekoj školi i sad vi ne morate reći ni ime ni prezime deteta, možete reći u kojoj školi, koji je razred i da ceo grad zna o kome se radi. Dakle, mnogo svi moramo da učimo kako štitimo podatke i kako... Zanimljivo je u stvari da kažemo još pre nego što završimo ovu emisiju, na koji način, evo, ok, dete koje je diskriminisano ili je žrtva nasilja, ono se
javno osramoti. Ali postoji li način da se nekakvom sankcijom i koje su to sankcije na neki način, da tako kažem, na stup srama izloži upravo onaj koji je vršio nasilje i diskriminaciju, da se shvati, da se obrne, da nije sramota to što je tebe neko zlostavljao, ti si žrtva, tebe ne treba ismevati. Ne, kako da sad mi u celom promenjenom, poremećenom sistemu vrednosti gde je nasilnik postao heroj, zapravo izvrgnemo ruglu tog nasilnika. Da li je to možda taj društveno korisni rad o kome se pričalo, da to dete mora da ide da čisti dvorište ili ne znam ni ja šta? Ja sam po obrazovanju pedagog. Da. Ja baš ne verujem mnogo u represivne mere. One su vrlo, vrlo kratkog daha. Ono što je jako važno, to je da to na vreme primetimo i prepoznamo. Svi mi odraslim. Teško da se može u školi nešto, prvo na času ne može da se desi, da to nastavnik ne primeti, ne prepozna. Najčešće se dešava za vreme odmora u školskom dvorištu, ne može da se desi da tu ni odrasli ko će da prepozna. Jel? Da. Ali je onda to na školi da reaguje, objasni, razgovara o tome, na kraju krajeva i ako treba, jel, da se počisti dvorište, mada je po meni čišćenje dvorište nešto što je od uvek trebala da bude aktivnost ko će brinuti o školskom dvorištu nego deca zajedno sa nastavnicima. Ali dobro, šta ste vi predvideli u stvari kao mere u slučaju diskriminacije vršnjaka prema vršnjacima? Dakle, ono što sam vam rekla, već jednom idu one mere, pojačan vaspitni rad, pa onda ide vaspitno-disciplinski postupak. Šta to znači pojačan vaspitni rad? Da on ide kod pedagoga, psihologa, direktora? Da, da se uključuju roditelji, da se više razgovara. Ali su po meni opet ključne aktivnosti u odeljenju i u grupi. Da se o tome razgovara na času odeljenskog starešine, da se o tome razgovara na parlamentu. Jer vrlo često... Da se ukaže da to nije okej. Pa da, zato što deca u školi se ponašaju onako kako su naučili. Sad se vama vrlo često vrednosti porodice i vrednosti koje promoviše škola ne moraju uklapati, ali je na školi da mi ne možemo delovati direktno na vrednosti u porodici, ali u školi to morate vrlo jasno poslati poruku da nešto je nedozvoljeno i vrlo jasno staviti granicu, pre svega odraslima. Da. Vasilije, evo pred sam kraj emisije, kako da uputimo i roditelje i prosvetne radnike, a i samu decu da se zaštite i od nasilja online, koji je jedan od vaših aktuelnih projekata, i generalno da zaštite sebe od diskriminacije. Dakle, da, to je proces kontinualni, mora biti. Dakle, to je nešto što, jer vi mislite da ste, ne znam, obučili decu iz jedne škole, a onda sledeće godine dođu novi đaci i treba ponovo raditi. Znači, stalno morate istu stvar zapravo sprovoditi. Roditeljima, moj savjet, pošto sam i sam roditelj, prosto moraju da budu informisani i da znaju šta im deca radi. Da znaju gde su, da znaju s kim su, da znaju šta rade na kompjuteru. Dakle, kao što znaju u ovom realnom svetu, da kažemo, tako i u online okruženju, prosto ko su im prijatelji, s kim komuniciraju, jer jedino na taj način će moći da spreče. Da, ali deca obično ne žele da puste roditelje u svoj svet. Kako onda, šta je vaše uputstvo, kako dopreti do njega i do tih svih dobro skrivenih tajni i kontakata? Tako je. Pa, naravno, dečija je priroda da prosto imaju neku tajnu i nešto što je samo njihovo, da ne moraju da podele s roditeljima. Ali roditelji treba da razgovaraju s decom i da im prosto skrenu pažnju na to da nije svako na internetu dobar drugar i da ne klikću na sve što misle što im se nudi i da malo budu prosto obazrivi, da vode računa o tim stvarima, jer postoji ona druga strana medalje o kojoj treba razgovarati. Tako je. Dobro. Ono što, recimo, Snežana, da dodam, rekla sam da sam svakodnevno u kontaktu sa nastavnicima, roditeljima. I kada je prvi pravilnik donet, bilo je nekih zahteva grupe roditelja, isključite ovo dete i tako dalje. Kada su od nas dobili poruku da se njihovo ponašanje može smatrati diskriminatornim, vrlo sam razmišljala koja će biti njihova reakcija, da li će oni sada... I koja je bila? Međutim, reakcija je takva da oni odmah kažu ne, nismo to želeli, nismo tako mislili. Dakle, ne vole ljudi da im poručite. Da su diskriminatori. Da, i onda im kažete, ali
čekajte, ako mislite da, žele, da hoćete da pomognete, onda nije pomoć da sad tražite da se neko isključi, nego vidite šta treba da, da uradite da se neko uključi i da pomognete. Da mu se pomogne, i da postane prihvatljiv član. Kad tako zajednici. Postavite, da. Onda se... Jedan tata jednom rekao da će istući dva učenika koje diraju njegovo dete. I? Šta je bilo? Ja sam ga pitala, pošto sam znala situaciju, da li vi znate da je on najčešće gladan u školi? Da. I tačno ste mogli da vidite kako... I onda sam mu rekla, više bih volila da, ste rekli kako ćete i to, tog dečaka da povedete na trening sa vašom decom, nego da ćete ga istući. To za njega neće biti ništa novo. I to je novo. Zapravo stvarno promena tačke gledišta koja je jako značajna. Hvala vam puno što ste bili danas na Ženskoj TV. Sa nama su bili Gordana Cvetković, rukovodilac grupe u Ministarstvu nauke i prosvete, koja se bavi između ostalog pitanjima diskriminacije i ovog novog pravilnika o kome se sada dosta govori, i Vasilije Ljubinković iz organizacije Save the Children. Pošto je tema beskrajna, zvaćemo vas opet i sa zadovoljstvom pričati o tome kako da promenimo svoj odnos prema svetu i jedni prema drugima. Hvala što gledate Žensku TV i doviđenja.